Šta se tačno dogodilo u Niškoj banji, kako je ubijen 13-godišnji dečak? Može li se suditi njegovom vršnjaku koji je prema prvim informacijama izvršio taj zločin? Naši gosti ovoga jutra su Vanja Bajović, profesorka Pravnog fakulteta u Beogradu i Dragan Vulević, stručnjak za socijalno pravo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Samo da dodam ovde i ovu informaciju koja je od jutros. Dakle, ovako, dečak za 13-godišnji dečak za koji se sumnja da je vršnjaku u Niškoj banji prema nezvaničnim saznanjima oštrim predmetom naneo rane u predelu vrata i glave, prebačen je u psihijatrijsku klinicu u Beogradu, prenosi Radio Televizija Srbije. Kako RTS nezvanično saznaje, dečak za kojeg se sumnja da je vršnjaku naneo povrede od kojih je preminuo, sinoć je iz Niškog urgentnog centra prebačen na kliniku za neurologiju i psihijatriju za decu i omladinu u Beogradu. Eto, to je najnovija informacija koja nam dolazi kad je reč o ovoj priči. Pa, evo, najpre za vas to pitanje zaista je jako uznemirujuće to što se tamo dogodilo. Danas mediji prenose i ove informacije od neko iz porodice je rekao, evo da, kaže, Andrej pomagao problematičnom drugu iz škole, a on ga ubio. Deda ubijenog dečaka kaže, govorili smo mu da se ne druži sa njim, jer je bio čudan i evo, to se nažalost sve dogodilo. Pa kako vi sada gledate generalno na ovaj slučaj? Kako mogu da gledam? Znam da je i osjećam veliku žalost i tragedija je ovo kada jedno tako mlado biće ubije drugo mlado biće. Znam otprilike šta je pitanje kod javnosti. Da li je to moglo da se na bilo kakav način spreči. Da, to je ono pitanje. Da li su mogle institucije na osnovu nekog signala da reaguju? Ovo dete je koje je izvršilo ovo krivično delo ili se sumnjiči da je izvršio ovo krivično delo, on je pohađao školu. Bio je poznat u okviru svog nekog vršnjačkog okruženja. Bio je poznat u okviru svog porodičnog okruženja. Bio je poznat u svom širem nekom socijalnom miljeu u kojoj se kretao. Ukoliko se ponašao čudno, da li je bilo ko na bilo kakav način signalizirao relevantnim institucijama da postoji određeni problem u ponašanju kod deteta, da bi te institucije u okviru svojih nadležnosti mogle da reaguju i da spreče ovaj događaj, ovaj zločin. Međutim, za mene više nije pitanje da li možemo da sprečimo samo jedan zločin da se desi. Meni je pitanje otprilike šta se uopšte to dešava kod nas. Jer juče sam pročitao u nekim novinama da je devojčica u Novom Sadu na skoro isti način nožem napala drugu devojčicu. Srećom, ne sa smrtnim ishodom, da. Ne sa smrtnim ishodom. Šta se to dešava kod mlade generacije? Šta je to što ih dovodi u situaciju da budu do tog nivoa agresivni, da potežu za oružjem i da oko sebe seju nesreću i smrt? Ono što mi prvo pada na pamet, to je taj jedan sistem vrednosti koji smo izgubili, to je jedno, a drugo što smo neke reči koje su imale neko drugačije značenje u nekom drugom vremenu. Kada, kao na primjer, kada kažete da je neko srpski patriota, vi ćete odmah reći i negde to stoji, kaže, ma da, on je populista, on je izdajni, potpuno je izmenjen sadržaj onoga što sam ja naučio šta to znači biti patriota. Kada kažete brak, to odmah više nije, to je neko partnerstvo, iza toga se krije. Kada kažete drug, to je partner. Kada kažete, razumem, da, bilo koju drugu reč, sadržaj te reči više nema ono izvorno značenje, a neke reči smo potpuno iz našeg vokabulara izbacili, a to je poštovanje, razumevanje, poverenje, tolerancija. Mi više te reči ne upotrebljavamo. Mi na potpuno svojim načinom ponašanja afirmišemo neke druge vrednosti. Da, jeste pitanje ovo za psihologe, za psihijatre, da li je takvo ponašanje, da li je moglo da se prepozna, da bi eventualno ovako nešto moglo da se desi, a za pravnike, da li ovo može da se sada sankcioniše. I ja čim sam pročitala da ovaj dečak ima 13 godina, odmah sam se naravno sretila u najgoreg slučaja ovog užasa koji se desi u Ribnikaru i te činjenice da smo tada razgovarali o tome
tome da dečak suštinski ne može da bude pravno odgovoran. Naravno, naći će se neke kvalifikacije. Šta je ovde sada slučaj? Ali isti takav slučaj sličan? Prvo da vam kažem da mi je žao što pričamo na istu temu, nije proteklo ni 6 meseci, mi se nalazimo istim povodom da pričamo povodom zločina, ne mogu da kažem svaki zločin je težine za sebe, za porodicu je najteži. Naravno. Ali apsolutno sam saglasna sa gospodinom Vulovićem da se radi o jednoj degradaciji, to jest mi sistem vrednosti nemamo. Krivično pravo u svemu tome treba da bude onaj krajnji mehanizam koji treba da se primenjuje onda kada svi drugi mehanizmi ne urade plodom. Znači tu treba da reaguju institucije, pre svega porodica, škola, društvo, kultura. Kultura popularna se razlikuje od nekadašnje popularne kulture. Vi gledate muziku koja se tada slušala, gledate muziku koja se sada sluša. Tekstovi pesama. U tekstovima pesama se promoviše svaka moderna pesma, vam promoviše kokain, oružje, brza kola i tako dalje. Znači, u takvom urušenom jednom sistemu gde vrednosti nema, ne možemo očekivati da deca budu dobra. Što se kaže, ne možete da sadite krompir, a da očekujete da vam niknu trešnje. Kada smo već došli do toga, krivično pravo kao poslednji mehanizam, kada već ne urade ni jedan drugi mehanizam plodom, onda se primenjuje krivično pravo da sankcioniše one najteže slučajeve. Ovde je krivično pravo neprimenjivo, s obzirom da se radi o 13-godišnjaku, znači, on podleže nekim merama centara za socijalni rad, kao i uvek svaki put kada krivično delo izvrši lice koje je mlađe od 14 godina. Čak, vi znate da se ja zalažem i dugo se zalažem za spuštanje granice te krivične odgovornosti, ali i spuštanje granice krivične odgovornosti neće sprečiti zločin. On će samo omogućiti da se sankcioniše već izvršeni zločin. S druge strane, pitanje je koliko je maloletničko krivično pravo uopšte funkcionalno i efikasno, čak i pod pretpostavkom da je ovo lice krivično odgovorno. I tu samo moram da vam navedem jednu činjenicu. Primera radi, kada čitate zakon o maloletnicima, ono na čemu se posebno insistira jeste specijalizacija organa koji učestvuju u ovom postupku. Šta to znači? Ne može svaki tužilac učestvovati u ovom postupku, ne može svaki sudija, ne može svaki advokat, ne može svaki policajac. Već sam zakon predviđa da oni moraju imati posebna znanja iz oblasti prava deteta i prestupništva mladih. Podrazumeva se da su oni specijalizovani za postupanje sa tim mladim licima. Laički posmatrano, to vama deluje stvarno sjajno. Stranci kada gledaju naše zakone, kada ih porede sa međunarodnim konvencijama, takođe kažu, pa vidite, oni insistiraju na specijalizaciji organa, znači radi se na tome. Znate kako to funkcioniše u praksi? Tako što ta specijalizacija traje jedan dan. Znači, specijalizacija traje jedan dan, nekoliko sati. Šta vi možete da naučite za nekoliko sati? Vi ne možete zakon da pročitate, a kamoli da dobijete neka znanja o psihologiji maloletnika, načinu kako da postupate sa takvim licima. Tako da u principu, generalno, insistiranje na formi je dovelo do gubitka suštine. Ne samo u maloletničkom krivičnom pravu, već u svim segmentima. E sad, hoću ovo da vas pitam, jer ste vi govorili ovde kod mene kad se ovaj slučaj desio u Ribnikaru, neću namerno da pominjem ime tog ubice, ali kada se to desilo, onda smo pričali o tome da ipak postoji neki prostor u zakonu kako bi on mogao da bude sprečen da više ikada ponovi to delo, što je najbitnije. To je ovo što sada primenjujemo, znači ne možemo kažemo da on bude sprečen, on postoji način da bude izolovan iz društva, a to je tako što se primjeni ovaj zakon o zaštiti lica sa mentalnim smetnjama. Ali opet ne možemo ni očekivati da svaki 13-godišnjak koji izvrši krivično delo ima mentalne smetnje. To je stvar psihologa koji će da procenjuju. Znači, ne možemo mi sad svakog 13-godišnjaka izvršioca krivičnog dela svrstavati u tu grupu da je mentalno poremećen i prebacivati ga u nadležnost doktorima i psihijatrijskim ustanovama. Da, to jeste. Pa to jeste problem. Mi nemamo specijalizovanu instituciju za decu krivično neodgovornu starosti do 14 godina koji ima i takozvani strukturirani poremećaj ponašanja i poremećaj ličnosti. U konkretnom slučaju, u ovom sada opet zdravstvo ima glavnu reč da eksplorira njegovo zdravstveno-duševno stanje i da na osnovu toga posle sistem socijalne zaštite pokuša da organizuje na onaj način na koji bi bio celishodan u zaštiti i tog maloletnika ili njegovog sprečavanja daljeg
njegovog sprečavanja za dalje vršenje određenih krivičnih dela. Ali opet nam ni u sistemu socijalne zaštite i u sistemu zdravstva nedostaje takva jedna vrsta institucije za koju smo mi već govorili, ima već jedno sigurno 10 godina da je potrebno da se u sistem instalira takva institucija u kojoj ćemo smeštati decu koja su krivično neodgovorna, a koja zahtevaju određeni specijalizovani intenzivni tretman zbog svog duševnog stanja. Dugogodišnje, ja? Da. Da li se od ovog slučaja u Ribnikaru, da li se to u nešto pomerilo kad je reč o toj inicijativi da se spusti ta granica za krivičnu odgovornost? To nije pitanje za mene, to je pitanje za zakonodavnu izvršnu vlast, Ministarstvo pravde, ja zato ne znam. Da, ali bi trebalo, ja? Očigledno ništa nije, pa za sada ništa nije promenjeno, tako da li će biti, ja stvarno ne znam to. Vi ste se zalagali za koju beše starostnu granicu, na koju starostnu granicu da se spusti to što govori evropska i svetska prava. Ne, ono o čemu sam ja govorila jeste da u principu ta starostna granica od 14 godina da je kod nas postavljena, to je prosek u nekim evropskim zemljama. Smatram da su maloletnici danas takvi da se promenila struktura maloletničkog kriminaliteta, da ne preovlađuje više imovinski kriminalitet, već da su deca sve nasilnija. Pa u tom kontekstu bi eventualno trebalo razmišljati o tome da se starostna granica, makar za ona krivična dela sa elementima nasilja, spusti na 12 godina. U tom kontekstu, znači sad opet razumem i oponente takvog predloga, zato što se smatra da toj deci treba pomoći, ali opet, ono na čemu ja insistiram i kažem, spuštanje starostne granice neće pogoditi dobru decu. Znači, vi nemate ništa s tim. A s druge strane, na taj način mi moramo da nađemo način da zaštitimo dobru decu od problematične dece. Jer ne možemo samo da budemo partikularno humani i da gledamo interese učinioca. Treba isto voditi računa o interesima žrtve. U tom nekom kontekstu opšte pravičnosti, ja ponovo napominjem, spuštanje starosne granice krivične odgovornosti neće sprečiti zločin. Dovoljno je da spreči jedan, pa smo nešto uradili. Ali s aspekta opšte pravde, oko za oko, zub za zub, znači jednostavno, zaslužuje se da onaj koji izvršio krivično delo za tako nešto i odgovara. Naravno, da. Jeste vi slažete sa tim da se spusti ta granica? Pa kada pogledamo kompletnu razvoj tehnologije, način sazrevanja dece, možda ima elemenata za spuštanje te starosne granice. Ali opet, kao što i koleginica kaže, to će biti reagovanje na pojedinačni slučaj, ali šta ćemo mi da učinimo da promenimo atmosferu? Da, naravno. Nego vi danas imate situaciju da dete koje se nasilnički ponaša, ne možete čak ni da izbacite ni škole, a kamoli da ga na neki način drugi sankcionišete. To je otprilike ovako. Evo, vidite, ovdje imam ovaj znak za, zna se šta, ali ja nisam fundamentalista u tome. Mi moramo implementirati i prava deteta, ali srazmerno našem civilizacijskom i kulturološkom nivou. Ono što mi osjećamo da je poželjno. Mi nismo, ne trebamo da kao fundamentalisti insistiramo na implementaciji određenih prava do one mere koje ugrožava funkcionisanje prava bez odgovornosti. Da. To sam samo htela. I taj deo na nekom nižem nivou, dok ne dođe do tih ovakvih nekih ekscesa, da vi ne možete, da vi imate slučajeve i u Beogradu i širom Srbije, u mnogim školama, gde se tačno zna da je neko dete nasilno, da se užasno ponaša prema svojim vršnjacima na različite načine, ih maltretira i da tu praktično su vezane ruke. Bilo kome, jer ne možete tog dete da izbacite iz škole, jer je osnovna škola obavezna. I onda imamo to da je bitno. Nije to što je nečije pravo na obrazovanje od nečijeg prava na život, na sigurnost, na bezbednost. Skoro smo imali slučaj da roditelji u jednom kraju uopšte ne puštaju decu u školu zbog problematičnog dečaka. Upravo sam na to i mislim. Sad se vraćamo na sam početak, ono što smo rekli. Kad vi imate prvo degradiranu porodicu, znači u porodici roditelji rade od jutra do mraka, oni realno nemaju ni vremena da se posvete deci kako bi... A i kad imaju realno se ne posvećuju, da budemo pošteni. Tako je. S druge strane imate školu koja je degradirana kao institucija
institucija. Ja se sećam, nekada ste imali 3-4 odlična đaka u razredu. Vi sada imate od 30-oro, 25-oro odličnih sa svim peticama. Ocene iz vladanja, svi imaju petice iz vladanja. Ni profesori nemaju mehanizme da reaguju, zato što ste pomenuli već, pravu na obrazovanje se daje prednost u odnosu prave druge dece na zaštitu i za bezbednost. Tako da u toj jednoj opštoj degradaciji institucija ne možemo samo da krivimo decu. Deca su samo posledica svega toga što se desilo na globalnom nivou. Ne govorim samo o našoj kulturi. Mi imamo u Amsterdamu situaciju da je učinilac skoro po tržnom centru pobio i žrtve. Tako je, to se svuda dešava. Tako da u principu globalna kultura nasilja rezultira nasilnom decom. Ali pitanje je šta mi kao društvo možemo da uradimo po tom pitanju. To je onaj problem što ja govorim. Ne treba raditi sa decom. Deca su samo simptom da u toj porodici nešto ne funkcioniše. Ne možemo raditi sa decom ako ne radimo sa njegovom porodicom, sa njegovim roditeljima. Roditelji su ti koji su generator svih ponašanja svoga deteta. Da li je to zlostavljanje, da li je to zapostavljanje, da li je to preterana briga ili bilo šta drugo. Ali sa roditeljima treba raditi. Šta je sa školom? Nekada u moje vreme, davno, bilo je to vaspitno-obrazovna ustanova. Sad je samo kvazi-obrazovna, a vaspitna se potpuno izgubila. Gde je sa organizacijom slobodnog vremena dece? Ko se bavi? Mi tu organizaciju slobodnog vremena nemamo ni u porodici, ni u školi. U porodici, evo ti, mobilni, a u školi idi na dvorište zapali cigaru. Nemamo. To smo potpuno izgubili. Tu treba da se vratimo. To treba da bude funkcija i u školama. Psihopedagoških službi u školama, to treba da bude okrenuto neke institucije kao savjetovalište za mlade, savjetovalište za brak i porodicu, okrenute prema porodice. Pa ja kažem, jedan put sam, čini mi se i u vašoj emisiji, jedan put rekao, pa za sva zanimanja se školujemo. Jedino za roditelje ne. Pa daj malo da pomognemo roditeljima da nauče šta je vaspitanje, šta je to nadzor, ne kontrola, nego nadzor nad decom. Mi to jednostavno smo izgubili. Potpuno smo izgubili i usmerili se na nosioca simptoma. To vam je isto kao smanjujete temperaturu, ali bolest napreduje. Da, da, da. Hvala vam mnogo što ste bili ovde. Nažalost, evo, opet da pričamo o toj temi. Meni je zaista žao što nekako, evo, što ste vi rekli, nije prošlo ni 6 meseci, a ovo se, ovaj užasan slučaj se desio.